Mi smo imali jedan gradski koncert na otvorenom i ja imala sam jednu prijateljicu. Ja sam se bojala naravno da niko neće doći. Pa i ona tada, u to vrijeme nije bio ni Facebook, ništa. Znači, bukvalno nisi mogao samo napisati da skupiš ljudi. Ne znam na koji način ona skupila sve te ljudi koji su došli. Ja njih prvi put u životu sam vidjela. Neki su bili oduševljeni. Pogotovo jedna devojka koja je prišla mene, skinula se i ja sam njoj napisala autograf na grudima. Ja mislim da je bio vrhunac moje rok karijere.